Pred vama je skandalozni intervju sa Jelenom Krleušom. Muzička zvezda stala je u odbranu koleginice Lepe Brene, koju je javno izvređao Miroslav Ilić. Osvrnula se i na brak sa Bojanom Karićem, čiji stomak je morala da prikriva pozirajući isključivo ispred njega. Ljuta je i zbog toga što je ona na krsnu slavu Karića morala da dolazi zakopčana do grla, dok se sadašnje snajke moćne dinastije razgolićuju i pred patrijarhom koji seče kolač. Hello everybody, my name is Verka Sirđučka. Me English nicht versteht. Let's speak then. Kada je Jelena Krleuša sletela iz Minhena, izgledala je kao da je umjesto iz aviona došla sa modne piste. Znaš šta, ja komuniciram sa najvećim svetskim brendovima i njihovim dizajnerima, dopisujem se sa Filip Plein. Moramo pitamo Radojku, kako se kaže, Filip Plein ili Filip Plein, ona to bolje zna. Da ka šta? Tačno na godišnjicu početka emitovanja serijala Puno košta zamolili smo Jelenu da zajedno uputimo razglednicu Dari Bubamari, koja se nalazi na Kopaoniku, gde je snimana i prva epizoda popularnog serijala. Pa ne, pošaljite joj samo neki snimak, njen novi porno, verovatno ima, to će ulepšati godišnje. Ja imam tetku koja nikada udavala se nije. Dara je nedavno došla u sukob i sa Gocom Tržan, koju je nazvala tetkom u godinama. Pa dobro je što Radojka nije tetka u godinama, mislim, Radojka je prava tetka i to u godinama, samo jedna perverzna tetka. U stvari ne, ona je prosta tetka, pošto za perverziju treba inteligencija, prosta tetka. Sa njom je doputovala i njena plesna grupa, a Krleuša nam je otkrila da ne putuje uvek biznis klasom sa svojim timom, jer je vrlo ekonomična. Samo seljaci i primitivci insistiraju na tome, to bi verovatno Radojka rekla čime se ona vozi. Ja sam jedna skromna žena, širokih shvatanja. Uskoro će se, međutim, biznis klasom zaputiti u London kako bi podnela tužbu zbog nelegalnog korišćenja snimka sa njenog koncerta u dokumentarnom filmu o Amy Winehouse. Pa to jako puno košta, da, red veličina je strašan kao jedan manji stan u Beogradu, ali je i odšteta ogromna. Ja ću uskoro ići da potpišem to punomoćje za advokata. Film sa snimcima Jeleninog koncerta u trci je i za najprestižniju nagradu. Ko bi rekao 2013. godine kad je bilo to ušće da ćemo gledati kadrove sa tog koncerta u filmu koji je nominovan za Oskar. Još te nešto čini izuzetno, ne samo... Postoji i razlog zbog kojeg ne bi bilo dobro da Krleuša otputuje za Hollywood, jer u tom slučaju ne bi imao ko da stane u odbranu žena na estradi, mada nas je začudilo što je izostala njena reakcija prilikom verbalnog napada Miroslava Ilića na Lepu Brenu. Vrlo sam alergična na to, pogotovo na muškarce, na džukce koji se tako odnose i obraćaju ženama. Na prostački komentar Slavuja iz Mrčajevaca, koji je svojim postupkom uvredio damu, Jelena je oštro odgovorila. Kako si rekla kad si pročitala tu izjavu? Neka mi se kreta skine sa one stvari. Pa evo, ja mogu da kažem da, evo, Breno, skini mu se sa one stvari, ali zato će mu se neko drugi nakačiti na grbaču, zato što je jako bezobrazan. Znači, ono što ja očekujem od njega da se sad izvini Lepoj Breni i da mu se ja ne bih nakačila na grbaču. Eto, to je stvarno strašno. Brena je velika legenda, a ovaj koji kako kažu Makedonci, posle ebenje nema kajenje. Kako kaže? Pa treba je da razmišlja o tome. Nek zauvek me u snovima progoni tvoj lik. Direktno se obratila biološkom ocu Devina Antonovića. Sram ga bilo. Eto, to je sve, ja kao žena i majka, ono što ja mogu da kažem, sram ga bilo. Eto. Pitali smo je i kako komentariše raskopčane snajke porodice Karić, ali i ćerke iste dinastije, koje su na krsnu slavu Sveti Jovan došle razgolićene.
U moje vreme ja sam morala nosim krag, šalom od strane. Gledaj, znaš kako kažu, ima ona izreka ne pljuj bunar iz kog si vodu pio, tako da ja stvarno neću ništa loše reći, ali modna pravila se menjaju, pa očigledno i u porodici Karić. Dok je bila u braku sa Bojanom Karićem, glava te porodice, sada odbegli Bogoljub Karić, obratio joj se sledećim rečima. Citiram, nemoj ti da me braniš, ti si mnogo negativna. Ja sam mnogo negativna i nisam ga više ni branila. Pošto ga nisam branila, tako je prošao kako je prošao. Iz poštovanja prema suprugu Dušku Tošiću nisu joj prijala naša pitanja o njenom prvom mužu. Da li možeš da mi napraviš još neki problem ovako u životu, u porodici? Imaš još neko pitanje koje si svih ovih godina čuvao za mene, da me zakopaš do kraja pred ovim širokim auditorijima ovde na aerodromu, svi ćute. Nikad tiše nije bilo ovde na čekanju ovih letova. Ljudi slušaju, ne mogu da veruju što me čovjek pita. Da li si srećna što Evo vidi, a ja slaba na njega i na eksploziv ne mogu da odbijem. Ti me blokiraš da budemo ono što ja jesam, u stvari jedna kučketina. Ja bi sad trebalo da prođem i da glumim zvezda, ali ne mogu. Iskrivila mi se i čuba. Jedna od dobrih stvari u okončanju Karleušinog prvog braka je u tome što na fotografijama više ne mora da prikriva muževljev stomak, pozirajući ispred njega, kao što je to bio slučaj sa Bojanom Karićem, jer pored sebe sada ima komad izvajanih mišića. Prvo, Duško nije komad, ja ga ne gledam kao komad i nešto pored čega ja treba poziram kao pored trofeja, bez obzira što ti mene nazivaš kuguarkom i kako me ono već sve nazivaš, starija žena s mlađim muškom i sve ono kako me ti krstiš, ali mislim da zaslužujem da pored sebe imam dobrog Dasu i frajer. Zaključili smo da je njihov odnos bio platonski, te da Jelena sa Bojanom nikada nije imala seks, pa čak ni u televizijskom izveštaju sa venčanja nije ga poljubila u usta. Sebe uperavam. Sram te bilo, ajde zdravo. To je bila Sram te bilo. Ti njega nisi poljubila. Udatu ženu, majku, dvoje dece, pitaš za takve stvari. Sram te bilo, ljudi gledaju. Evo nak vide svi ljudi, pogledajte kako me novinari maltretiraju. Pomozite mi, molim vas. Nisi ga ikad poljubila i vodila ljubav sa njim. Vidite, hoćete li mi pomoći, vidite ovo, evo, snimi ove ljudi. Jer u redu da me ovako mogu. Ostavite me na miru. Ćao. Podsjetit ću te snimkom. Nekada se sa aerodroma odvozila džipom u pratnji telohranitelja, ali kada je sklopila brak iz ljubavi, više nema ni blindiranih četvorotočkaša, a ni opasnih momaka. Ova nema. Tromba, tetme dolazi po mene. A nekad si bilo džipova, obezbeđenja. Baš, ima bi sad i džip. Nema. Kriza udarila. Svetska, seka. Seka udarila. Da, seka udarila. Udarila seka na kraju. Da. Jelena i Duško u srećnom su braku već 10 godina, a Bojan Karić u međuvremenu je stupio u bračnu zajednicu sa Mašom Nikolić, rođenom sestrom pevačice Jovane Mišković.